On je rekao, šta ako sam gore i dole, kaže, na sve utakmice. Jer ja poput zavljam. Ne. On je tražio tako. Ne, ti njemu reci. Aj domare, nazad, šta gledaš bo? Što to? Pa gleda! Ja, nisam da isto nisam zavljam. Bečirev ću prema gol, čugo Bečirev, čugo Deni. Amar rekao mi da je ova kaže. Lično. Dobro, dobro. Deni, vamoš, ajde, ajde, ajde. Veća ugo, veća, Amar, osa na cedus. Bravo, idi sad, idi! Amar, ostaje, tako, bravo. Bravo, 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 bravo. On mi je rekao, dobro, bravo. Ide, rezultate, što ste? Ne, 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 i pred Lečkom. Ide, rezultate, na disku. Hoćeš li se uvalit, alo, hoćeš se ponuditi? Ma ne, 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 šefe ni, izvim, šefe ni. Bravo, Tare, bravo, Tare. Dobro, meni je rekao, na otkud ja, pa ne znam ja. Meni je rekao, tako i tako, reći. Ajde, Omari, ajde. Nije moj. Izađi u zapisni. Izađi, Omari, izađi! Priđmo odmah, priđmo odmah. Sve uzeti, sve može. Dobro, vidi. Sva, au! Tako, nasa, Omari! Izimo se, to ne rečeš, ne rečeš! Ona ti je rekla reč. Što sam ja ovako? Šabanija, zašto ti izvodiš auk? Igrača! Idi! A dobro bega, jeba ovac od ova, jebeš me, znači ne bada. Bravo, Tare, bravo, Tare. Pusti!
Ajdin! Pusti Ajdin u korner, alo! Da, jaku loptu ovdje između golmana, ajde! Aj, tari, tari! Danine, dođi ovam, bježi na onom stranu, pasi ga. Thank you.
Ema, kad mom ćufa. To je. Šabanja, moraš pomagati. Ako ima dole jedko, vam dolazi reći. Lako, Šabanja. Još Šabanja, da sam pozdravio. Možda te pusti da igraš ti, da radiš šta hoćeš. Hoćeš al malo sutra.